Ali ste putovali negde ovog leta? Jo, nisam nigde putovao. Nigde nismo. U stvari išli smo tu u Banju Junaković jedan vikend i tako. Na vikende smo malo bežali po obližnim mestima i tako. Nismo nigde putovali, pa pridržavali smo se svih mera i šta ja znam. Kakvi su utisci o destinacijama koje ste posjetili? Pa odlično, Banja Junaković je prelepa i sad razmišljam gde smo još išli, ali eto, Novi Sad je lep, išli smo i u Novi Sad i u Sremsku Mitrovicu. Nisam, planirala sam, ali nema ništa. Eto ste proveli u Šidu, gde je? Gde ću. Hteli smo ići u Nemačku, u Hrvatsku, nema šanse. Tu gde smo i to je to. Da, hvala. Korona je sprečila sve. Nisam nigde putovao, ne možete putovati zbog korone. I žao je svima, verovatno. Išao sam na more u Bugarsku. Nemam ja pre svega uslove nigde da mrdnem. Nismo nigde putovali, nažalost. Ne, nek sam stara, neću rad korone. Ne sam rad mene, da ne zarazim druge. Ne. Zašto? Zato što sam penzioner i nemam toliko. Za ovo, a i korona je. To nas je sve. Inače bi išla u Banju u Vrdnik, ali Vrdnik je dosta skupo. Pa u Banji. Putovala sam kod rođaka. Svemo da znamo destinaciju. Da, bila sam u Sloveniji. I kako je bilo? Ove godine apsolutno više ništa nije isto. Znači, prvo me tamo dočekao karantin, 14 dana, znači, provere na granici, išla sam sa testom koji u tom momentu nisu priznavali u Sloveniji, tako da u svakom slučaju odmorila sam se, ali osjećaj je mnogo drugačiji odnosno na prethodne godine. Nismo nigde, penzioneri ne idu nigde. Išli smo malo na banju, ali na more nisi. Znači, ipak ste bili ovde u Srbiji na odmor? Bio sam malo, da, u Nišu i tako. U Banji, tako. Kakvi su utisci? Pa dobro. Boga mi nisam nigde. Znate zašto? Prvo, zato što sam starija i godine čine svoje, da ne treba da putujem nigde daleko. Jedno, drugo, pa ni nigde blizu. Aj sad i do Novog Sada, za moje 83 i četvrta, i to je daleko. Razumete me? Tako da nisam nigde išla